Imaš ukus. Ja sam takav po celom telu. Vidim, vidim. Elena Krleuša je bila Gaga mnogo pre Gage. Jelena Krleuša, tako se zove ručak. Kula samo za vas. Jednom i nikada više. Bok mi imamo... fali me, bok mi. Izvini, ja sam primetila samo ja pijem, ti se samo kucaš, ali ne piješ. Pa kucam ja. Kucam.